Estrada bruj. Keva potpisao ugovor koji menja sve. Žika Jakšić otvorio dušu kao nikad pre, a Cecin sin Veljko povređen, slušajte ovo. Keba Dragan Kojić zvanično je postao novi član žirija Zvezda Granda. Obećao žestoke komentare i ozbiljne promene na sceni. Publika jedva čeka njegov debi. Žika Jakšić, producent i voditelj, iskreno je govorio o svom zdravlju i životu, otkrivši neke skrivene detalje koji su šokirali publiku. Njegove reči odjeknule su društvenim mrežama. Veljko Ražnatović, Cecin sin, zadobio je povredu leđa i zbog toga neće moći da nastupi na bokserskoj reviji u septembru. Iako povreda nije ozbiljna, fanovi su zabrinuti. Ava Karabatić, njena najava povratka u Elitu 9 izazvala je buru komentara. Ava obećava da će uneti haos i zapržiti čorbu svim učesnicima. Da li će Keba zaista uneti promene u Zvezde Granda? I šta mislite, da li je Avin povratak pun pogodak ili nova estrana drama? Pišite nam, pretplatite se i čekajte sledeće vesti koje će vas ostaviti bez daha.